just wanna get nasty. Hey, go ahead, get at me. Dobroveče, dobroveče, dobrodošli u jednu od retkih, možda i jedinih, jednu od retkih emisija normalnih u srpskom etru. Peta noć. Dame i gospodo, idu slave, idu slavlje, idu sedeljke, vidjet ćete se sa prijateljima, smejat ćete se, zubi. Lepi zubi. Cirkonium centar. Tržni centar Roda, Suzana Milenović i njen tim. Simple Irresistible. A večeras s nama ljudi koji su kao prvo umorni, malo to neće da primetite, pogotovo kod ženskog dela publike, odnosno gostiju. Sa nama je Sanja Grozdanović, producent, biznis menadžer. Zbunio sam se čovjek kad vas vidi, odmah se zbuni. Neće ni publika da mi zameri. Svi su se zbunili sad kad su vas vidjeli. Dobroveče, kako ste, Sanja? Pa na pitanju odlično. Jesam Sanja... umorna kao što jesi. Ste rekli, ali odlično. Pogotovo vaše Sanja... društvo je teško biti drugačije. Ja tako, vi ste Sanja Grozdanović. Zovu vas Sanja Toyota, vidjet ćemo zašto. Još nešto ste zaboravili pored Toyota, a to su Citroen i Motogrini, jel da? Sanja Grozdanović! Sa nama je čovjek koji ne zna gdje mu je glava, ali čovjek koji stvari drži nekako u rukama. Sa njama je Oliver Paunović. Dobro je vidjeti vas opet, gospodine Paunoviću. Znate gdje vam je glava? Znam, na ramenima. Na ramenima. Da. Dobro je doći kod vas u emisiju, stvarno sam počastovan i srećan što sam večeras ovdje sa vama. Hvala, ja sam srećan sa vama, mislim, malo više sa Sanjom. Pa, to je normalno. Ljudi, to čisti džentlmen, da kažem, inače to je potpuno isto. To su ljudi s kojima ću pisati, koji će, vidjeli ste puno po televiziji, pogotovo gospodina Olivera, on se ne skida više nego predsjednik. Ali, damu, umjesto da damu nekad pusti umjesto njega, ne. I sam on ide za taj auto, međutim ima i pravo, zato što je Oliver direktor Automoto Festa, se tako zove, u Nišu. I to je to, obično vidjeti ko je Oliver, ko je Sanja, šta rade oni, šta je, ne samo automobili, a uzgled ćete naravno vidjeti velelepne automobile, pa ko ima para. To je tako, Elton John, pa se vratimo u emisiju. Hvala što ste s nama, stay with us. Vi ste u petoj noći sa nama Sanja Grozdanović, biznis menadžer. U raznim oblastima čućete i sa nama
Oliver Paunović, producent filmova, sticajem okolnosti i direktor Automoto Festa, odnosno prvi čovjek današnjeg sajma automobila koji je otvoren u Nišu u prisustvu, što bi rekli oni ovako, školovani novinari mnogih zvanica, među kojima je bio i ministar. Kako je to proteklo? Pa to je fenomenalno proteklo. Znači, sam je otvorio ministar Rasim Ljajić. Stvarno je bilo lepo, bilo je puno novinara. Tu pored ministra je naravno bio i gradonačelnik Niša. Imali smo prilike da čujemo, znači, koji su to noviteti na sajmu. Jednostavno, bilo je baš onako interesantno. Nakon toga bio je malo vatromet. Pošto to sve bilo na Sanjinom štandu, malo smo oštetili štand. Sanja, to postade događaj taj sajm. Meni je to postala tradicija. Pa dobro, tradicija nego događaj. Mislim, ima tradicije razne, pa niko ne zna da su ovdje. Jeste događaj sad dok Oliver priča. Baš sam pomislila na to da je nekako uvijek sve to na našem štandu. Zato što... Šta to znači našem štandu? Tu sam komentara moje kompanije za koju ja radim, Ravex Group, koja je distributer Citroena, Toyota i Motogrinija. A pošto mi onako uzmemo jedan veći deo hale i stvarno imam utisak onako i lični već, pošto sam se borila protiv njega duže vreme, da mi pravimo organizaciju u samoj hali, dešava se zbog prostora i svega i zbog toga što smatram da moj tim i ja ulažemo dovoljno energije, to izgleda lepo, kod nas na štandu. A danas sam čula komentare da ono postoji bukvalno Ravex i ostali, kao da je ta priča. Dobro, sad ono kakve metrici. Što sve imamo od brendova? Pa pored Ravexa. Dobro, ne, ovo već o... Pa pored Toyote. Ne znam kako to košta za to. Citroena, ta reklama. Da, tu naravno tu je Peugeot, Nissan, Volkswagen, Seat, Škoda, Ford, da ne zaboravim nekog Yamaha. Pa čekajte, baš svetski deo, Majko. Pa fenomenalno delo je. Pomenuli ste mi neki električni automobil. Hibridi je u pitanju, znači opet na Toyotinom štandu. Koji, Japonezi, pa ko će drugi? Tako je, ali imamo i jednu, mogu slobodno tako da kažem, svetsku premijeru u Nišu. Gledaju gledalci upravo te automobile, pričajte. Kako to izgleda, da. A to je? Juče na sajmu u Parizu je Peugeot 508 imao svoju svetsku premijeru. Danas u Nišu je imao svetsku premijeru. Dan posle svetske predstavljanja ima ga ovdje. Tako je. Peugeot 508. Znate, ja se moram da vam kažem, nikad nisam vozio, niti se razumem, meni Peugeot zvuči isto kao FAP. Međutim, to je neki, to je ipak događaj. To je Peugeot. To je Peugeot. To je Peugeot koji je... Pa da, to je pet takvih automobila je napravljeno samo na svetskom tržištu. Jedan u Parizu, jedan u Nišu. Sad ne znam gde su još ova tri, ali u svakom slučaju tek je krenula proizvodnja. Kolika je cijena tog Peugeota, Sanja? Pa imam informacije, ali mislim da vredi toliko koliko košta. Bez obzira što se radi, pa mislim ako smemo da komuniciramo iznese. Ali sad smo mi uhvatili jednu taktiku. Pa kako, za ne mogu ja dođem na sajem i da ovo ću da kupim nešto? Možda će zvučati manje bolno ako iskomuniciramo neku ratu za nabavku toga auta nego samu cenu, ali neka preliminarna informacija, pošto ovo što je Oliver rekao, mislim sada jeste, pričamo o nekom drugom brendu, ali je tačno i to je lepo i to je vredno svake pohvale, da je Peugeot 508 koja je stvarno imao svjetsku premijeru u Parizu na sajmu koji još uvek traje. Neka očekivana cena vozila je oko 40.000 eura. Što za taj segment i za to gdje je Peugeot realno kao brand, mogu da kažem da... Dobro, meni kao penzionera zvuči zastrašujuće, ali nije očito, čitam, ja pratim, to nije nešto što... Pa u principu sve zavisi od toga kako se osjećate. Možda mogu da produže ovaj kreditni period. Sad sam čula nešto da su prilagodili čak kredite ovim penzionerima, da ima ono, otplaćuju... Penzioneri jedva čekaju se jednu Peugeot. Oni bez Peugeota ne mogu. Često mislim o sloganu, da li treba da bude možda ono, otplaćuju dok postoji, što je bilo idealno. Da bome, da bome. U principu, stvarno, to je sasvim u redu. Ja to vrlo poštujem. Mi smo to radili isto pređašnjih godina. Trudimo se da ipak Niš ima podjednaku težinu kao i drugi sajmovi u drugim gradovima, pre svega u Srbiji, a onda i dalje. I drago mi je da, eto, pored brendova koje predstavlja moja kompanija, i drugi proizvođači poštuju Niš i dozvoljavaju jedan takav događaj na štandu. Veliki je to posao u organizaciji, u pripremama, u... Naravno, ne možemo sad konkretno. Šta zapravo vi radite? To da se čovjek ispoveže sa svima, da ima saradnike, da... Prvi sajm je bio možda po meni najteži napraviti, organizovati, ispoštovati svakoga, videti kako sve to izgleda.
i prvi sajam kada sam pravio 2009. godine. Ispada da je to vaša ideja? Pa moja ideja. Da bude sajam o tom Moja ideja i kolege mog Saša Đorđevića. Dakle, ono tako, niste tako delovali pred 15-20 godina kada čovjek s idejama. Milo mi je što ste. Da, pa u životu kad vidiš negdje da se nešto dešava, a to nema u tvom gradu, onda poželiš da to napraviš u svom gradu. I ako vidiš da to već niko ne pravi godinama, onda ajde, budi neko ko će da potencira to i da napravi to do kraja i da izdrži, naravno. To je bio rizik. Nije to bilo jednostavno da... Da li je grad razumeo ideju, naravno, mislim, na vlast? Razumeo. Prvo jeste, pa nije, pa jeste na kraju. Prvo je tada bila priča kao pa gde ćeš da praviš sajam i nemamo sajamski prostor, što jeste istina. Druga stvar, hala. Hala je tada bila ona stara hala, ako se sećate, 2009. godine. Znači, stvarno tužno i žalosno. Ali se sećam jedne izjave pokojnog Mirka Alvirovića, emisija Sat RTS. Da, sjajan lik. On je stvarno, emisija Sat je najpopularnija emisija u Srbiji. Sad mu sin to vidim, radi. Jeste, Mladen Alvirović. Radi bolje od njega sina, tako, ali je odmah. Tako, to ozbiljno sarađuje tako, sa Alvirovićem. Tako je. Mi stvarno imamo jednu lepu saradnju. I svih ovih godina Sat emisija je podržala sajam automobila, ali njegova ta emisija 2009. godine, njegova rečenica, to nikada neću zaboraviti, ima mi snimljeno, u emisiji Sat je bila: Niš je najzad dobio sajam automobila. Najzad. Da, ja sam se naježio. I sada kada to kažem, ja se naježio. Ljudi, ajte stvarno nešto da uradimo za naš grad. Ajde da napravimo jednu lepu priču. To je turistička manifestacija, turističko-privredna manifestacija. Da li ovo prvi, čini mi se da je možda prvi put da ministar dolazi? Ovo već nekoliko, Sloba Milosavljević je otvarao sajam 2009. taj prvi sajam automobila u Nišu. Tad je bio on ministar. Rasim je već dolazio pre 5 godina također. Sloba Milosavljević, to je iz druge strukture vlasti. Iz druge strukture vlasti, tako. Sad da je to negdje izdvaci rekli, pa on je sve upropastio. Nije. Ko je šta upropastio, sad je Rasim je otvarao pre nekoliko godina također sajam. Rasim je fini čovjek, kako ste razgovarali? Da, Rasim je gospodin čovjek, on je danas u Nišu otvarao Rovče. Jeste, tako je. I otvorio je sajam automobila, on je ministar turizma i stvarno je prednost da ti ministar dođe, a onda to naravno proprati nacionalni mediji i onda danas je cela Srbija brujala da je u Nišu sajam automobila. Jeste, svaka čast nam, od RTS-a pa do pete noći. Kažite mi šta vi vozite inače, znate da vozite kao prvo? Učim, sad sam tu negde. Na dobrom sam stadiju, imam sreću što vozim trenutno Toyota CHR Hybrid, to je ovo što je... Čekaj, da razjasnim. Moram... Gledalci ovo gledaju iz Durlana, jeste položili ispit? Ovi naravno sam položila, ne bi se usudila, mi radimo sve po pravilom pa i to. Dobro. Ali nismo od onih što su pravila tu da bi se kršila, ali imam sreću da vozim jedan automobil koji mogu da kažem da se bukvalno onako vrlo lako i jednostavno vozi, ne kažem skoro sam, jer to može da se shvati i pogrešno. Trenutno vozim Toyota CHR Hybrid. Vrlo smo ponosni na te hibride koje Toyota radi. To je ovo što je Oliver... Pa nije Oliver, ovo što može i na struju? Nema eksternog punjenja, ja to moram sada da kažem. Iskoristit ću vašu... Na srpskom eksternom. Da, eksternom to znači spoljno. Nemate ono, dođete, uključite u struju auto da se puni. Nego sam rad motora, svako kočenje i sve puni upravo bateriju koja daje zajedno sa benzinskim motorom tu zajedničku energiju koja izaziva taj hibridni pogon. I onda ništa ne izduvava pozad, nema auspuh? Ne, bukvalno zavisi kada radi isključivo na bateriji, on ima auspuh. Mislim da bi to mogli da razumete, to trebate da dođete, pošto ne vozite da vas mi provozamo. Ne, ja od automobila ne mogu ništa da razumijem. Ne, možete da provozate. Ali mi je milo da slušam, verujte, ja nemam pojma. Verujem, ali interesantno je da sam primetila da sad, evo, pored nas koji 20 godina punih prodajemo hibride, ne da se njime bavimo ili izlažemo po sajmovima, su i drugi proizvođači počeli da ozbiljan akcenat stavljaju na hibride. I verujem da je to neka bliža budućnost dok ne dođemo možda do infrastrukture koja podržava elektroautomobile. Da još malo prevedem, ipak je naša publika široka, da mi gospod, hibridi znači pola čovjek, pola konj, ali mi u stvari znači sad ovdje pola Nikola Tesla, pola nafta, struja i nafta. Kažite mi šta vi vozite? Ja trenutno vozim Volkswagen Tiguana. To je Jeep, Volkswagen, tako neka srednja kategorija. Hoću kažem da povežem, jeste se još iz ranije, ste voljeli automobile da vozite, da ovo...
Pa ja sam i kad nisam imao vozačku dozvolu vozio auto, pa sam malo leteo i tako. Ali u suštini volim da vozim. Stvarno volim da vozim i volim automobile. Da li sam, jel moram da volite te sprave koje prodajete? Ali vi radite vaš posao što volite ili ne? Mi uživamo u tome. Oliver je iz ljubavi prema automobilima isto tako počeo da radi sajam automobila, verovatno. A ja ne da volim da vozim, nego generalno cijela ta kompletna branša je toliko lepa i interesantna da prosto nikad ne bi ni želao da nju napusti. Ste brzo vozite. Pa nije pohvalno, ali da, mislim, vidim da su ove pumpe na autoputu u zadnje vreme prilično renovirali, što u prevodu znači... Jeste oštar vozač onako, jes? Jes. Jeste, aha. Da. Pa mislim, to mislim nije veze sa temperamentom. Niste umeli, nemate neki veći, da kažem, neki... Hvala Bogu, ne. Na nekog penzionera, za njegih nije šteta, ali niste naleteli na nekog... Do sada na ljude ne. I na ova druga bića koja se kreće ulicama nisam. Hvala Bogu i bilo bi dobro tako i ostane nadalje. Ipak, kako god šta priča, ide ova. Kako god, koje god razvija se ova zemlja, potreban je. Automobil postaje zbilja potreba. Da li su ovde izloženi automobili koji mogu da se kupe kao potrebe ili samo kao luksuz? Koliko vidim po ovoj 40.000, pa i nije to samo luksuz. Ima i potreba, ima i luksuz. Znači, na samom sajmu ima automobili koji se kreću od 10.000 eura. Je li tako? Tako je, pa onda ima i skupi automobil. Ajmo na sajam, da? Gledao ću da kažem. Jednostavno, setimo se da prvih godina je čak kada je tada učestvovao Mercedes na sajmu automobila, bio i kupljen najskuplji auto, pa je otišao, koliko se sećam, u Vranje od 130.000 eura neki Mercedes. To je uvijek poslastica za tabloide. Tako je. Onda je onaj popularni Fiat 500L valjda bio interesantan one godine kad je dala država malo pomoć oko toga, pa je tada on bio kupovan samo tako. Ali jednostavno mogućnost postoji na razne načine. Koliko ja znam, sve dilerske kuće imaju mogućnosti davanja auta na kredit, na leasing, pa ako voli, nek izvoli, kako god. Znači, ja mislim da danas... Čak i ova Šajlokovska, i ona, i tako. Znate šta, evo ako Oliver samo dozvoli, pošto je to opet, da kažem, delatnost koju ja radim, realno, to sam vam zato i rekla. Da li treba komunicirati kroz ratu ili reći punu cenu automobila? Ajde, kroz ratu. Kroz ratu, stvarno, vi već imate, ne znam, od 90-100 eura već možete da vozite novi auto. I to mislim da je mnogo primamljivije za ljude. Sa stotkom mesečno? Stotkom mesečno, da. Tako da, ja mislim da je to dovoljan podatak i nešto što može stvarno da bude interesantno ljudima da dođu na Ravex u štanu za početak. Jednostavno, kompletna branša je usmerena. Mislim, to nije nešto što je novo i to je nešto što... To valjda i u svetu nije to samo... Tako je. Mislim, mi onako možda malo kaskamo, ali autoindustrija se definitivno vraća i dobija, da kažem, neku svoju opet poziciju koja njoj pripada. Slušao sam ministra danas, to stvarno ima, to je baš reper za neku stabilnost, za neki razvoj. Jeste sigurno, pogotovo ako se uzme u obzir da tržište Srbije trenutno u odnosu na tržišta iz regiona koje nas ovako okružuju, tu mislim na Hrvatsku, Sloveniju, čak i Crnu Goru, to su tržišta koja su mnogo više već zasićena, mislim, što se tiče prodaje automobila od Srbije, jer u Srbiji je stvarno bila jedna velika ekonomska kriza i stagnacije prodaje novih automobila u odnosu na broj stanovnika koji Srbije ima, ujedno i na ekonomski status koji Srbije ima u odnosu na te zemlje. Naše vreme tek stiže, tako da će sigurno kako importeri, mi kao distributeri, banke i svi oni leasing kuće koje nas prate u prodaji tih proizvoda sigurno nešto naprave da to bude u perspektivi još bolje i bolje i bolje. Možda nešto i Oliver da kaže, možda? Pa možda u drugoj misli. Oliver, po vašem mišljenju, a i po Sanjinom naravno, šta je to što stvarno jedan, ne mogu da kažem prosječan građanin, ali što jedan građanin možda podnese, šta će to najatraktivnije na sajmu za njega? Kaže, šta prosječan Srbin kupi na sajmu automobila? Pljeskavicu. Da, znači, to je lepa anegdota, ali zbilja to. Pa, opet, ja se vraćam na tu priču. Kao prvo, jel prodate vi tu uopšte nešto ranije godine? Pa, ja ne prodajem, ali oni prodaju. Dileri prodaju, Sanja i... Ja sam već danas čuo da su neki napravili neke dogovore. Čak stoji na jednom Seatu, piše prodato, što znači da je neko baš aplicirao taj Seat. Tako da, jednostavno, čak sam dobio informaciju od devojke koja radi na štandu Hyundai-a
da je jedan Hyundai danas takođe prodat, jutros još odmah na otvaranju sajma. Ljudi čekaju sajam i zbog nekih određenih popusta. A ima toga? Pa naravno, na svakom sajmu postoje popusti, prave se neke drugačije varijante i onda je to mogućnost da ljudi kupe auto. Jel ima kao, ja nisam bio još, ali ima hostese, ili ima... Ima lepe dame lepo oko. Da se vidi. Pa dobro, pitam konkretno. Ima... Da, naravno. Mislim, to nekako ide jedno s drugo. Jeste, i to je već postalo izgleda, onako normalno da pored ko svih bira, automobila ko bira? Stoje. Pa u principu kod nas u firmi odlučujemo svi zajedno. Mi već imamo neku ekipu koja godinima radi i koja je već naučila. Nekako mi, a po meni su sve devojke koje su ljubazne i fine lepe. Mislim, ne mogu sada da pravim selekciju pošto su tu ukusi različiti. Ali meni je vrlo bitno i da hostese koje rade kod nas na štandu poznaju proizvode. E pa to sam te mislim. Da, tako da one to stvarno znaju, dobro rade i ozbiljno su na usluzi, ja kažem, prodavcima na samom štandu. Tako da stvarno prelepe su sve cure i to treba vidjeti. I pored onih novih automobila definitivno lepo biti deo organizacije. Prava atrakcija. Neposredno pred emisiju, ja sam se još u redakciji, uletao jedan mladi čovjek. I rekao, molim vas, ili imate neku kartu za ovo? I sad mi je krivo, nažalost, sad mi je krivo što nisam rekao, evo, uzet ćemo vam i dat ćemo vam ovo, pa dođite sutra. Ali je bio tako, kako da kažem, usplahiren činjenicom da on nema, pa kažem, ne možete da kupite, ne mogu, kaže, da on neće imati ovaj mogućnosti. Hoću da kažem, među mladim ljudima je to jako... Jako zanimljiva stvar. Mi smo stvarno se potrudili da, ja mislim da smo podelili preko 1000 karata putem emisija, putem društvenih mreža, jeste, kako god. To je stalno bilo. Mnoge škole su također dobile popust na kupovinu karata. Ja vidim, danas sam baš posmatrao, došlo je dosta srednjoškolaca koji dođu da se slikaju sa autom, ali da iskoriste priliku da se slikaju sa lepom promoterkom. Tako ta lepa promoterka je, opet je. Stane pored lepog auta, tako pa se je. To vidi negdje na nekoj društvenoj mreži. To je reklama koja pravi da, čudo da. I dovodi nove ljude koji dođu posjeti sajma. A i on to pamti te, stvarno mi je drago zbog toga što stvarno danas bilo puno mladih. Dolaze se slikaju i s vama, mada vi niste promoterka, nego ste menadžer. Pa znate kako, ja uvek jesam promoter firme za koju radim i smatram da svi ljudi koji rade neki posao to treba da budu. Ja sam čak, ako budete došli sutra, prilagodila potpuno sebe svom štandu, to je Oliver imao prilike da vidi. Ovo što je on pomenuo sada, da dolaze mladi ljudi kako da se slikaju. Mislite? Mi smo ispratili totalno trendove. Čak kod nas na štandu postoji jedan auto koji je bio onako, vi ste to možda čuli ili ne, ili ste u toku ili ne, ali sada mlada ta, kažem, grupacija ljudi koji posećuje sajam izuzetno voli da pravi one selfije, da se slika, da ostavlja slike na Instagram i tako dalje. I imamo jedan auto koji je baš napravljen da bude takav, da bude interesantan za slikanje, da se to slikaju i te mlade curice, momci i tako dalje, kojima je to definitivno primamljivo. A onda, pošto imamo premijeru tog automobila na štandu, onda sam ja čak, da kažem, prilagodila sebe nekim bojama evo, koje nosim, pošto sam došla pravo pa ste se i vi sa sajma, sa tako da se jesam slikala danas i nikad ne bi odbila nečiju želju za fotografijom. Bez obzira na to šta je moja obaveza i šta ja tamo radim, jer ako nekom to znači, onda je to tako. I Oliver se slika, vidim. Ja slikam non-stop. To je marketing. To je marketing. Ja sam u zadnjih dva meseca otprilike povodom sajma automobila, pre toga povodom filma, pre filma povodom knjige i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da stvarno da sam se ljudima potpuno zgrozio više i tako. Pa, ali to je marketing, ja moram da kažem, znate, moram da gostujem. Samo vode dva puta ili u veliki uspjeh ili u zgražavanje. Tako, mislim da još nije do zgražavanja. Ja mislim da idem kao onom prvom putu, veliki uspjeh. Tako je. Jer stvarno, eto, sve ono što sam počeo da radim u zadnjih 20 godina, od 98. kada sam osnivao City Marketing Center, je, hvala Bogu, bilo sa velikim. Ja mislim da ljudi treba da znaju da vi niste nikakav ni tajku, niti iz neke lordovske porodice. Nisam. Niti, vi, jer volite poreklo iz neke prebogate porodice. Mi smo pričali prošli put o mojoj porodici. Nema veze, ljudi zaborave. Nema novih tema, ima novih gledalaca. Za moje moja porodica je za mene kraljevska, tako da mogu da kažem da potičem iz takve oko para ili ovako? Ne. A ne, bogatstvo u nekim drugim stvarima po meni. I dalje tako mislim. Aha, ovo sad što se tiče slikanja što je Oliver rekao,
Mi smo opet ta neka malo starija generacija od ove mlade i jednostavno mislimo da je taj živi marketing i dalje najlepši marketing i najbitniji. Ja vrlo poštujem i web marketing i fotografiju i sve ostalo, ali ako bi to preovladalo, onda niko ne bi ni došao na taj sajam automobila. Jer opet, videti uživo ili porazgovarati živa reč, auto u realnoj slici i sve ono što trebate da doživite kad nekoga sretnete ili vidite nešto, definitivno ne može nijedan marketing da zameni. Tako da to Oliverovo pojavljivanje po televizijama, ja mislim da je neophodno, jer je on nosioc svojih filmova, svog tog posla koji radi, isto kao što sam ja isto deo svoje firme, pa mislim da moramo da budemo prisutni. Ne znam, ja, pošto ja iz mog ugla gledajući, meni je jako drago da vidim mladog čoveka, što je Oliver za meni, jeste mladi objektivno. Čovjek s idejama, ali ne samo sa snovima, nego se ostvaruje. Pa sad, gde će da ode? Tići će, kažete mi, kad smo već kod sajma automobila, pa koliko mi se čini zdravorazumski, tu ima i tehnički problema, to treba da se doveze, da se uvuče, pa ne, ozbiljno. Pa jeste. Sama priprema sajma nije uopšte lako. Nije uopšte tu. I veliki trošak za distributera automobila, jer treba organizovati kamione, da to sve doteraju. Ako nekad, sećam se jedne godine, sa njim bio problem, trebali su da pošalju auto iz Beograda, pošto nije imala ovde, pa i to trebalo da se organizuje. I tako dalje, i tako dalje, znači da bi imala premijeru. Jednostavno postoje naravno razni problemi. Ja sam srećan što u mom timu imam Sašu Đorđevića, Japanca, također čovjek iz medija i koji je radio i na televiziji Bela Mi jedno vreme. Tako da Saša dosta je zadužen oko tih tehničkih stvari i on ovih 9 godina stvarno gleda da to odradi onako kako treba, oko sređivanja hale, merenja kompletnog tog prostora, ko gde treba da stoji, kako da stoji. A naravno, svako uređuje svoj štand onako kako misli da treba da ga uredi. Imam osjećaj da osim toga neke takva vrsta, kako da kažem, takva vrsta događaja su sajmovi. Postoji, koliko ja vidim, meni je žao što u ovom gradu i u mnogim gradovima Srbije i manje velike, događaja su uvijek nešto što samo troši pare. Jel ovo može da zaradi? Da grad zaradi? Naravno. Kako da ne? U pitanju vi plaćate, ne znam, neko plaća grad u halu. Tako je. Mislim, sportskom centru. Ovaj, plaćaju se ulaznice. Tako je. Ali u pitanju je privredno-turistička manifestacija. Grad zarađuje na svoj način iznajmljivanjem te hale. Pod jedan. Kafići i restorani zarađuju time što su puni. Jeste. Ima smisla u tih nekoliko dana. I u tom domenu. Mislim, Sad ne znam dileri automobila. Čini mi se da nešto... Oni zarađuju narednih godinu dana. Oni se trude da zarade za sajam. Ne, oni moraju da plaćaju, pa oni plaćaju ovo, pa naravno. Nama je to, mislim, nama. Kažem, nama, mislim, na sve distributere, nezavisno samo od naše firme. Pogotovo ako pravimo kao što mi pravimo. To je ozbiljan trošak. Znači, od toga prosto nije moguće izvući trošak investicije. Dobro, ali ne može se nazvati trošak, ulaganje više. Može tako bolje, da, za neku dugoročnu priču. Jer ovo što je Oliver rekao malo pre, drugačije je kada imate, ne znam, sajam knjiga ili sajam vina u odnosu na to kad imate sajam automobila. Prvo što se radi... Ili Buređijadu i to, da. Tako je, zato što stvarno zahteva potpuno drugačiju organizaciju. Postoji mnogo troškova, to su sve novi automobili, dovoz tih automobila, postavljanje štandova, rasveta i tako dalje. Naprimjer, kod mene je slučaj kada se približavam oktobar mjesto i ono bukvalno ide nam sajam, ajde molim me. Svi su u nekoj bojazni jer znaju... To vas prekriva, to postaje tema. Jer znaju da se radi bukvalno dan-noć da bi se to dovelo. I to ja stvarno toliko cenim i poštujem ceo tim ljudi koji radi sa mnom jer su svi maksimalno uvek posvećeni tome. Bože, nadam se da vas Cirkonijum centar gleda kako imate lepe zube. Hvala puno. Pošto vi stalno pričate o Cirkonijum centru, ovo je deo moje firme i moj osmeh je deo moje firme. To smo pričali nekad. Ali bitno, mi može da se smijemo, pošto je poznato da ja radim isto i u Ortodentu, ovoj drugoj firmi koja se bavi stomatologijom. A vi bolje da kažete gde ne radite? Pa mislim da će to biti lakše, ali ako se moja ambicija ne zaustavi skoro, ja više ne pričam gde radim i šta radim. A ja sam, jedno je čudo. Izvesno čudo. Kao što si ti u nekom tvom svetu, tako je... Našli ste se izgleda? Sanja ima fenomenalnu energiju i ona... Ali imate li neke komunikacije? Pa dobro, mora da imate i ovako. Samo oko sajma. Dobro, u principu sarađujemo stvarno deceniju već i mi smo i počeli od prvog dana sajma, radimo zajedno, pričali smo zajedno o čitavoj ideji i tako dalje.
Tako da smo, ne može se reći prijatelji, ali može se reći drugari, poznajemo se, cenimo se, poštujemo međusobno, sarađujemo naravno, mislim, tu smo ništa i čuvamo ništa. Pitamo za savjet, za zdravlje. Savete, tako da. Vam, da. Možda pitaš i ti Sanju. Zašto da, ja nju pitam. Ja bih pitao pre Sanju. Za zdravlje, za savjet. Reklame zanimljive su ljudi, poslijete vidjeti i ovako nešto, čućemo nešto iz njihovog ovako razmišljanja koje nema baš, ne mora da ima veze sa automobilima. Hvala što ste s nama, hvala što su u normalnoj emisiji. Reklame. Vi ste naravno u petoj noći sa nama. Sa nama Sanja Grozdanović, biznis menadžer, i Oliver Paunović, producent, reklo bi se. Danas, kad ste dolazili, pitali kako da vas potpišemo, stvarno mnogo toga radite. Mislim, samo delić, nije stvar u pominjanju, nego, ali svako vaše upuštanje u neki projekat je avantura neke vrste, možda i financijska, možda i ima rizika. Pa naravno, u svakom poslu postoji rizik, ali i izazov. Ja volim da... vi volite challenge izgleda. Volim da napravim neku priču, da tu priču izguram do kraja, da vidim da je to stvarno nešto što je potrebno našem gradu. I razmišljam o tome, ko zna, možda jednog dana neka ulica ovdje u Nišu nosi moje ime i prezime. Šalim se. U svakom slučaju, ja stvarno volim da neke stvari koje vidim u svetu, kada putujem negde i kad nešto vidim, kad, na primjer, ideja, kad sam vidio da knjiga može da se napravi sa unutra velikom kartom grada Niša i sa bitnim mestima koje treba posetiti, kad dođeš u grad Niš, ja sam to uradio, napravio. Kad sam razmišljao da svi veći gradovi prave filmove o nekim svojim bitnim ljudima, o ulicama, o, ne znam, o nekim stvarima koje su obeležile starinu tog grada, ja sam se onda odlučio da krenem da pravim neke filmove koji će ostati. Vi ste producirali, recimo, nekoliko filmova. Da. Producirali ste Lutovića srca. Hipi dolina. Film o starom Nišu, film o Nišu. Gledao sam skoro, to je dobro. To je fenomenalno. Film o Desku koji je zatvorio glumcu, Desimiru Staniću Desku, koji je zatvorio ove godine filmske susrete. I sada mi je u pripremi film o Čokali, poznatom Paleluku. O Čokali, malo sad nemoj. Čokali, tako. O Čokali, da akcentujemo. Da, ajde, Paleluski. Niški, Paleluski. Paleluva Kraljevina. Tako je. I ne znam, dobro se osjećate zbog toga? Pa, ja sam radostan i srećan jer pišem neku istoriju i to će ostati. To će ostati budućim pokolenjima. Mnoga deca ne znaju šta je to Hipi dolina. Mnoga deca nisu čula za pesmu, čula su za pesmu Jefimija i Još malo, jer se i dan danas vrte, jer to su pesme. To ali doći generacija koja nema pojma. Ali nema pojma ko je Minja, ko je Mika, ko je Spomenka, na primjer. Tako da stvarno sam srećan zbog toga da to ostavim tim nekim budućim pokolenjima i da i ja mnoge stvari nisam znao. Tek kad sam počeo to da radim, da produciram, ja sam mnoge stvari tek tada video i ono što stvarno nisam znao, da takve stvari postoje u našem gradu. Pa i vi ste uvijek u nekoj avanturi. Da. Nisu samo automobili. Sad, dok ovdje je pričao, ja razmišljam o tome, mi smo isti horoskopski znak, pa ne znam da li do toga. Vi ste lavovi? Strelčevi. Avanturisti duhom, to je nešto što je oličenje. To važi za taj znak? Da. Ja sam 28. novembar. A ja sam 14. decembra. To su strelci. Strelci, da. Ali to je tako. Mislim da kada čovjek ima ambiciju i kada radi bez prevelikog interesa iza toga, znači da ne postoji neki... Mislite ličnog? Ličnog, da. Kad radi za dobrobit generalno i drugih ljudi i svog rada i tima sa kojim sarađuje, pa na kraju tek svog ličnog interesa, neko se to osjeća i vidi rezultat i tako se sklapaju kockice. A kada ste ambiciozni kao oni, mislim da i ja isto posjedujem jednu dozu ambicije ovako značajnu, onda ne umete nekako da odbijete izazove koje vam se nađu na putu. Kad ste u poslu ili u filmu kao što je on počeo, onda samo rađu nove ideje, pa kako odustati ako se već ukaže prilika. To nam nikad niko nije objasnio. Tako je. Ima jedan frapantan podatak. Čuo sam da vi primate nekoliko stotina mailova dnevno. Jest, to je... pa to ni Trump ne prima to. Pa Trump možda ne zna još uvijek ni da čita, nisam sigurna. Lepo vidi, to mogu da primetim Trump po Melaniji, ali šalu na stranu.
Primam, da, pošto imam nekoliko kompanija sa kojima sarađujem, odnosno za koje radim i radim na različitim pozicijama i tako da primim između 600 i 800 mailova dnevno po svim mail nalozima koje imam. I kad sve to skupimo i kad skupimo sve vaše, se smatrate srećnom ženom? Pa ja se osjećam dobro. Koliko sam srećna, mislim da mi fale još neke stvari u životu da bi upotpunila svoju sreću. Još jedno 400 mail. Ne, doći će vam. Ako pričamo o poslu, znači to sigurno da. Zato što radim ono što volim i zato što, ja kažem, uspjeh je moj u tome što mi se nikada do sada nije desilo. Ja se radujem svakom svom odlasku na posao. Za mene je to uvijek nova avantura. Ja svaki dan čekam tako neki novi izazov. Mislim da kad ne bi imala izazove svakodnevne, da ne bi bila dovoljno srećna. Tako da nikad mi nije bilo ono mučno. Ljudi krenu nekom putanjom pa makar išli, ne znam, i na pijacu pa im nije lepo što idu na pijacu. A što kažu ljudi, a one drugi deo će doći već. Doći će, da. Imate li neke mlade dame tamo ili mlade tineđere koje, kojima služite kao primjer? Ja bih voljela da je tako i to bih voljela neko drugi kaže, mislim da postoje takvi ljudi, ali vrlo sam srećna, mislim uspjela sam što je moj najveći problem, to vrlo javno i često pričam, da mislim da Niš ima jedan ozbiljan problem, to su kadrovi, odnosno nedovoljna ambicija mladih ljudi, a Oliver isto zapošljava mnogo je dobro što to kažete glasno, to svi primećujemo koji smo u nekom. Ja to vrlo glasno i pričam i znam koliko se određene institucije, Privredna komora konkretno i firme neke privatne koje su privrednici Niša bore za to da dođe do nekog usavršavanja i podsticanja, kažem, znanja kvalitetnijih kadrova, jer je stvarno došlo do odliva kvalitetnih kadrova iz Niša, ali ja imam tu sreću da imala sam jednu promjenu ekipe u proteklih godinu dana. Našla sam jedne divne mlade ljude na koje sam vrlo ponosna, dobre ljude. Imali ste sreću? Imala sam, ja mislim da nisam imala preveliku sreću jer nije bilo lako doći do njih jer sam imala promjenu radne snage, ali imam divne ljude trenutno. Vaši saradnici? U svim ovim? Da, u svim mojim poslovima koje radim. Pa ja mnogo teško prvo, mnogo se teško odlučujem za saradnike i kad se odlučim, to mora stvarno da bude perfekcionista, vredan i radan kao i ja i mora da me prati. Ja sam u svom poslu veoma odlučan, pre svega uporan, iskren i lider. Znači, ja vodim celu priču, ali imam ljude koji me prate i kasnije zajedno delimo plodove uspeha. I to mora tako da bude. To ne može drugačije. Ne može lider da se izdvoji, da bude sad neko... On jeste vođa tima, ali nije iznad tima. Dakle, tim je neophodan, a? Tim je nešto što je veoma bitno. Mora da postoji tim, ali mora da postoji piramida, mora neko da preseče na kraju i da kaže to je to, to je crno, to je belo. I naravno, onaj ko seče i ko je lider mora da podeli plodove uspeha sa svojim timom. Danas... Što mislite ako vas sutra neko gleda ovu emisiju ili gleda sutra reprize, inače da popodne, dame i gospodo, zove neki mladi čovjek i kaže ja bih želio da radim kod vas. Jel bi bar razgovarali s njim? Naravno da da. Bi, a? Sigurno. Sigurno. A? Sigurno, bez problema. I vi bi razgovarali da on se javi neko šta? Sigurno. Aha. I dao bi mu šansu da radi. Pa u toj meri, stvarno, sad me malo zabrinjavate, stvarno teško doći do ovoga. Ja lično mislim da imate pravo i da je možda teže nego što kažete. Jer ja mogu da kažem, možda vi nećete da stvarno vidim jednu strahovitu apatiju ili odlaske kod mladih ljudi, kvalitetnih. Tako da... Ja lično mislim da je najveći problem generalno mladih ljudi, ne znam da li će Oliver da se složi, a to je što precenjuju sebe. Da. Mislim da bez dovoljno nekog iskustva. Ja, mi stvarno, evo, baš sam danas i pričala sa kolegama na sajmu, nešto što je plod rada direktora i nešto što je prenešeno na mene jeste stvarno da se daje šansa ljudima koji nemaju iskustvo. Nije to sad ona čuvena fraza, mora da ima, ne znam, 5, 15, 28 godina radnog iskustva da bi mogao da radi. Ne. Međutim, nekako mi se čini da u poređenju sa izdržljivošću i snagom koju smo mi imali u tim godinama koje oni sad imaju, čini mi se da su možda malo više razmaženi. A možda sa željom da uče? Da To uopšte ne postoji. Ja, na primjer, kada bi se vratila sad, postoji jedan papir kod mene u firmi u kojoj radim, kad sam došla pre 10 godina u tu firmu i napisala sam spisak, to mi je skoro moj direktor dao u ruke da vidim, gdje piše šta ja umem da radim.
I ja sam pre toga imala radnog iskustva, znači nisam bila neuka, pa mnogo daleko od ovog iskustva koje imam sada, ali sam opet nešto radila. Gdje sam ja napisala umem da kuvam kafu, umem da brišem prašinu, nešto u tom kontekstu. Da, u smislu kupit ću i burek, naravno. Znači kupit ću upravo i burek i to je ono što znam. Jer sam to bila sigurna da ne bih uspjela da napravim nikakvu grešku u tome. Možda nije bila baš neka kafa, ali ne veze. Ali generalno to je nešto što sam bila sigurna u sebe. Bez nekog preterivanja da ja ovo mogu, ovo ne mogu. I jednostavno, baš to što ste me malo prepitali, nije mi bilo lako nađem ljudi jer ljudi sami odustaju. Oni očekuju odmah pod broj 1, naravno, precenjuju sebe po pitanju toga u očekivanju koliko treba da zarađuju, u očekivanju šta znaju i šta ne znaju. Da li je sad problem to sad već neke druge teme toga što im sistem sam obrazovanja ne daje uslova da imaju praktični neki rad i da se sretnu sa kopir mašinom pa onda dalje sa nekim drugim stvarima. To je za neku drugu diskusiju. Ali generalno ozbiljan problem postoji. Dobro, drago mi je da smo ušli u ovo to da, jer očekujem i od vas više jer vi ste, čini mi se, širi nego sada i Sanja je, mislim, dama u Ploviće, mislim, u neke ipak, dobro, za jedno 10 godina, 15, neke mi je nije vode lepe, ali vi sad ste kao na struji. Pa je. Vidite li sebe? Ja sam hibridna. Hibridna. Tako, osjećam da ćete ići iz projekta u projektu, širiti se, dakle, sve će aktuelnije postajati jedan kvalitetni tim. Kako to procenjujete? Jel imate tu taj talent? Smatrate da imate taj talent da procenite ljude, ovaj dobar, ovaj nije? Za izbor tima. Vaše. Pa ja mogu da procenim da on ima neke kvalitete, ali vremenom on pokaže svoje pravo lice. Ja mogu da ga usmerim ka tim kvalitetima koje on možda može da radi. Ja se sjećam kad sam ja počeo 96. godine da radim tada na radioteleviziji Bankir, da me tada direktor Bankir televizije usmerio ka onome što je on procenio šta ja trebam da radim, a to je bio marketing. Goran Bankir, poznati Nišlija. Jednostavno, ja sam počeo da radim gore u Bankir klubu, sećamo se tada je bio Bankir klub. Ja sam pre toga radio mnoge druge stvari. Znači, kao klinac sam radio, ja sam ostao bez oca 90. godine, pa sam od 94. do 96. pre Bankira čistio 3 zgrade u Mokranjčevu gore, 3 ulaza sam čistio. Znači, čistio sam. Znači, da bi zaradio, da bi išao na more, da bi se školovao, jer sam živao samo sa majkom. Jako je dobro što to kažete. Znači, potpuno iskreno i otvoreno. Ceo niš zna tu moju priču, jer sam živao samo sa majkom koja je bila spremačica u Domu zdravlja. I krenuo sam ne od nule, nego od minusa. Kad sam počeo da stvaram nešto u životu... I to od jednog snažnijeg minusa. Tako je, tako je. Znači, jednostavno čovjek krene, kažem, zacrtao sam cilj. Moj cilj je bio da naučim posao koji sam zavolao da radim, a to je marketing. A onda također moj cilj je bio da postignem nešto u životu, to jest ja da budem taj lider i da vodim tu neku priču, jer nikada nisam mogao da podnesem da mi neko nešto sad tamo naređuje, da pričam za državna javna preduzeća. Jasno, jer tamo je po meni trenutno haos. Tamo se zna, brate, da. I zna se znači šta i kako. Uvek je, ne samo trenutno, nego uvek je tako. I onda ja sam došao do ideje, ljudi, ajde da pravimo tim, ajde da pravimo nešto, da svi zajedno budemo zadovoljni, ali da jednostavno pravimo jednu lepu priču i da pre svega se osjećamo lepo u toj priči. Fino. Kako vi ste oženjen? Da. Kako family? A je super. Šta vam je žena? Ona drži kafić tu jedan na bulevaru. To je jedan lep kafić. Čuo sam da je lep kafić. Jeste, lep kafić. To je kafić koji po meni stvarno predstavlja grad na jedan pravi način i sam se zove gradski kafić City Cafe. Tako da kod mene sve nešto City. Deca? Da, imam sina i čerku. Dobro, što rade oni? Koliki su? Pa, sin je 12 godina, on je tako sportista, džudista, ćera ima 10 godina. Jel pitaju mnogo? Pa, oni su veoma... U stvari, kad vas vide, jel vas vide uopšte? Kad me vide, pitaju me. Da, dobro. Pitaju me kako si. Da. Ali stvarno su deca koja, eto, ja volim da kažem, i trudim se da ih učim da ne budu mamini, tatini, sini, ćera, nego jednostavno da budu slobodni, da sami jednostavno prave neku priču kroz svoj život. I ono što oni odluče, oni krenu tim i da se bavaju. Ja mislim da će i Sanjina buduća deca tako da ja sam siguran. Imaće dobar primjer. Sanja, jako dobro izgledate. Vi ste svjesni da ste baš lepi.
Baš ste lepa žena, stvarno. Zovemo je lepa Sanja. I to uvek pitam, i to sam zvratio pravdu. U poslu, u životu, prednost ili hendikep? Mislim, za nešto prednost, vjerojatno za nešto hendikep. Sada u ovim godinama mi je definitivno prednost jer mi je to na nekoj skali od 1 do 10 jedinica otprilike. Mislim, ja sa time onako se nosim. Ne mogu da kažem da sad ja nisam svesna sebe i to bi bilo sad ono, ja ne znam u ko sam i šta sam, mislim da je bilo degutantno. Da ste vidite, ono, ali nije baš učenice, tako. Ja uvijek nekako spoznam svoje mane vrlo brzo i brže nego ostali. Ali mislim da stvarno ta lepota, mislim da drugačiji utisak potpuno tog nekog fizičkog izgleda ljudi dobiju tek nekog, nakon nekog razgovora sa mnom. A da li je mi je pomoglo u poslu? Mnogo više mi je odmagalo u građenju neke karijere. Mm-hmm. Odmagalo? Odmagalo, da. Zato što taj neki prvi utisak, to vam je ono što sigurno će vam otvoriti lakše neka vrata možda, gdje će neko možda reći, da. Aha, dobro, neka dođe, ne znam, će, Marija, ona je lepa, nije problem. Ali će početi da otvara i neka sporedna idiotka. Počet će da otvara i ove neke šahte, ne samo jeste, vrata, jeste. Ukoliko to ne uspete da prevaziđete. Ja sam vrlo zahvalna ljudima koji su mi pomogli da to prevaziđem, počeši od moje porodice preko nadređenih kod mene u firmi koji su me učili da to nešto... Živi tata i mama? Majka je pokojna, imam po majku koja mi je kao majka, a tata, hvala Bogu, živ i zdrav. Zdrav koliko može sprem godina. Evo, gleda se. Nisam sigurna jer, nažalost, nisam uspela danas da ih čujem zbog vremena. Dobro, ali su dobro, ipak guraju što se kaže. Ali sam sigurna da gledat će reprizu pošto može, pošto je u penziji. a što se tiče generalno toga, kažem vam, jeste, sad mi je to onako jedan alat kojim se ja, sa kojim se fino nosim. Nije mnogo težak, znači nije od čelika nego je od aluminijuma. Tako da mi je to sada potpuno neka... Ja mislim da vi to pričate, ne osjećaj, nego iskustvo mi govori. Jako obično i normalno. Mnoge žene se ubune kad ih tako nešto pitate. Vi to ovako dosta prirodno razgovarate o tome i o lošim i o dobrim stvarima. To je zanimljivo. Pa zato što mi to nije... Kad kažete nekom da je lepo, ono obično kaže žene, kaže nemojte. Nemojte sada da ove. Pa nije, zato što, kaže vam, uopšte ništa mi nije... Možda je to opet neko iskustvo, kažem, jer jednostavno to je nešto što očekujete kada imate neke pregovore. Moji pregovori su možda sada ozbiljni na nekom, da kažem, drugom nivou, ali su nekada bili manje ozbiljni, pa su onda neki sagovornici preko puta mene sebi davali za pravo da budu manje ozbiljni i onda sam ja morala da naučim sve da se razumemo. Branim. Od toga, tako da me to uopšte ne stvara nikakvu konfuziju. A da ne morate da napravite kineski zid oko sebe, ali se branite. Ja moram da citiram jednog gospodina koji je skoro bio kod mene i koji nije me poznavao. Mm-hmm. Ali naravno, viđao me, opet ja sam tu nišlika, vrlo ponosna nišlika, i viđao me po gradu, viđao me tako kod vas emisiji, na primjer. Nikad vas nisam vidio dobro, sad sve manje. Mislim, ja bukvalno pomislila sam na trenutak baš za City Cafe. Toliko puta mi je Oliver rekao, svrati do dobro, City Cafe. Dobro, ići ćemo, ajmo, ide vreme. I on meni kaže, došao onako, ušao bukvalno neko bahato kod mene u očekivanju, kao sad ću ja to da ovo. Ja pričala s njim, pričali smo o nekoj nabavci nekih automobila. I on poslije 45 minuta kaže, ja sam potpuno poražen. I sad ja ga pio, kažem, joj, izvinite, kažem, nadam se, nisam nečim uvredila tome, sada. A njegova konstatacija kaže, sad si mi dala za pamet da nikada nemam predrasudu prema nekom pre nego što s njim sednem da pričam. I to je za mene najveći kompliment u smislu da je verovatno mene video tako kao što ste me pitali i malo prekonstatovali, ali više to nije to. Kako uspevate, šta je vaša žena? Pa ona drži, ona je završila turističku školu. Rekli ste kafić, uspevate da finansijski kroz život idete za sad normalno. Naravno, plivamo. Plivate, plivamo, to je vas se neka žena ljuti da nemoj da ulaziš bre u to i tako. Da razgovarate sa ženom o komunikaciju. Pa ja uglavnom kada neke stvari donosim po pitanju firme, ja to dogovor pravim sa mojim ljudima u firmi. Naravno. Tako da ne mešam tu babe i žabe, što bi rekao pokojni Zoran Đinđić. Ali jednostavno
jednostavno, naravno, da uvijek iznesem neku priču i šta i kako možda planiram da uradim, ali to je odluka na koju ja to na kraju... To je fino, imate tu komunikaciju. Ako Oliver, dozvoli igram slučaj, ja poznajem Oliverovu suprugu i ja ću reći komentar o njoj, pošto on je možda ne može da bude dovoljno objektivan, zato što normalno je to njegova supruga i majka njegove dece, ali to je jedna divna žena i on u njoj ima... Jeste to rekli za razliku kao od Olivera ili samo... Ne, Oliver ne bi bio tako divan da da. No, mislim da je jedan ozbiljan njegov oslonac i malo pre kad je pričao o deci, on ima ćeru koja, mislim da je sretnete bilo gdje u Americi gdje su bile malo pre narodne novine, znali bi da je Oliverova ćerka. To je nešto nevjerovatno. Vidim i po fejsu. Tako da sigurno, zato sam ja rekla da ja nisam potpuna, ali Oliver ima nešto je sigurno sam na prvom mjestu njegova stabilnost, to je njegova porodica. Vidim da Oliver je dosta aktivno u društvenim mrežama. Jest. Puno, pa mislim da je i to važno u pa to je budućnost po meni, 21. vijek. Tako je, znači moraš biti aktivan. Ja kada sam pre mnogo godina pokrenuo priču da treba svaka firma u Nišu da ima svoj sajt, znači 98. godine s Nikolom Đurićem smo registrovali tada prvi sajt City Radio koji dan danas je u mom vlasništvu, znači pričamo o sajtu cityradio.rs. Jednostavno još tada sam imao viziju i video da je budućnost internet. Iako je tada bio internet na telefonu, pa jedva, pa se isključi veza, pa se mučiš, pa i tako dalje. Ali sada je Facebook, Twitter, Instagram, sve društvene mreže nešto gdje možeš stvarno podići masu i obavestiti ljude o nečemu što se dešava u gradu, uopšte, o bilo kakvom dešavanju i ono što radiš. I onda stvarno ja koristim te društvene mreže, dosta sam to dobro izučio i trudim se da ispromovišem ono što radim preko društvenih mreža. Kako vi stojite s društvenim mrežama? Pa ja sam dugo koristila društvene mreže, sada ih više nemam. Da. Da kažete da nemate FB profil? Ne, imam. Ugasila sam zato što sam imala zbog onih mailova koje ste malo prepomenuli. Ali razlog je taj, mislim da mi je potreban mali odmor jer imam više tih delatnosti. Bavim se i Note kozmetikom, mislim to je već poznato nišlikama. I počelo je da me opterećuje malo svo to fotografisanje, slikanje. Ali mislim da je to nešto što jeste trenutno glavni trend marketinga i to, da je to neophodno da bude deo svake firme. Ja sam imala neki svoj lični, da kažem, marketing i to kad mi je postalo opterećenje, oslobodila sam se toga. Vratit ćete se. Ja ću sada sa žaljenjem da kažem, to je teško verovati, ali da je tačno 60 minuta isteklo, sad ćemo da čujemo neke zvuke koji nam kažu da je emisija na samom kraju. Evo, običaj je da kažete mišljama nekoliko reči iz vašeg ugla. Šta ćete da im kažete? Ću ja prvi? Pa reći, pa da, maj na kraju. Pa, život je lep, treba biti uporan, istrajan i treba voleti svoj grad. Šta vi kažete? Pa ja kažem da budu srećni zato što su Nišlije. Jer za početak je dovoljno biti Nišlija jer to nosi stvarno jednu energiju koja je drugačija u odnosu na sve druge regione iz naše zemlje. A onda da imaju perspektivnu, da kažem, ambiciju i želju da u bilo kom domenu ostvare sebe, a na kraju krajeva i da budete deo ovako jedne normalne emisije kao što je Peta noć. Da, dame i gospodo, znači, odete negde, kažete ja sam Miša, oni kažu dobar početak. Ovo je bila Peta noć, laku noć. Monster.